Dragi moji, pozdrav svima. Dobrodošli u video, dvodnevni seminar Put do slobode vodi kroz srce. Za početak ovog videa, kao i svaki put, prvo udahnemo duboko. Sakupimo ovaj udisaj, razne misli, brige, probleme, sva ta sećanja i naravno pitanja, i potom ih otpustimo u bezuslovnu ljubav kroz izdah. I iskažemo bezuslovnu ljubav upravo tim sećanjima koje sada otpuštamo iz naše podsvesti. Dakle, hvala ti bezuslovna ljubavi, što čistiš sva ova sećanja, brige i probleme iz mog uma, uma svih ljudi i uma svega što postoji. Hvala ti i volim. A ja ću dodati, a vi po svojoj volji, žao mi je, oprosti, molim te za sve što nije bila čista ljubav. Od nastanka univerzuma danas i u večnost šaljemo ovu našu molitvu, i to ne samo jednom, već 6, 7 ili 11 puta po mogućstvu kroz dimnjak. I naravno, brava! Dragi moji, nedavno sam pisao tekst o bagatelizaciji duhovnosti, o površnosti, i pravo da kažem, kad sam počinio da radim da ja lično radim ove moje radionice, seminare, vodio sam ih obično par dva dana. Također, najveće transformacije, najveća čudesa dešavala su se ljudima kad sam s njima radio duže vreme. Također, prošao sam kroz mnogo nekih raznih iskustava i upravo takav posvećeni rad donosio mi najveće transformacije. Ovdje trenutno sedi za stolom moj prijatelj Vuk, samo ga pokažem na trenutak. Moj prijatelj Vuk, koji je došao na sedmodnevni seminar na Tari, vratili nam slobodno vam. I prosto mogu da vam kažem da tada su najveći efekt je ostavljen moj rad na te ljude, na te živote. Moj jedan od ciljeva jeste dubina, prava posvećenost, molitva srca koja teče stalno, prava svesnost, a ne neka površna, da kažem, ono, zajebancija i kao ajde da to, da otresemo šta tu može i to je to. Dajde Marko da nas počisti. To su neke, i stalna neka pitanja i ne preuzimaju odgovornost. Iz nekog razloga desilo sam da sam često vodio radionice koje su kraće, koje su tako par sati i to bukvalno kao ajde najintenzivnije moguće pa šta bude da se uradi. Ali moj cilj je da ljudi koji rade sa mnom zaista to žele, vrednuju i da znaju kako to vredan dar. Zato sam odlučio da slu češće organizujem upravo ovakve seminare, iako znam da svesno sam da neki ljudi kao, to je meni predugačko, pa će se možda pojaviti manje ljudi, a možda neko neće imati novca jer mislim da je to preskupo i tako dalje. Međutim, ja sam dobio odgovor od svoje svesti i dužan sam da po tome postupim. Tako da, eto, želim da vam kažem, upravo takav dvodnevni seminar, kada sam vodio pre par godina, više takvih je bilo i svaki put mi se dešava nevjerovatna čuda. Prepun je nevjerovatnih transformativnih procesa, mojih ličnih primjera iz života. I to želim da podelim sa vama, to ću raditi i u budućem. Tako da, za sve one koji su to zainteresovani, koji prepoznaju veliku vrednost u tome, to je za vas. Za ove druge koji prosto to ne vide, to nije onda za njih, je tako. Za one koji je pre nekada sam čuo poruku, neka devojka pravi, organizuje radionicu za koju je uložila prvo svoj lični rad i transformaciju, zatim uložila je, ne znam, da kupi Zoom aplikaciju, da kupi neku muziku, da to znači radionicu, i neka devojka kao komentariše i kaže poruka, kaže, ja bi se prijavila za radionicu, ali se plaća. Tako da, šta to znači? Šta meni vredi? Šta je meni vredno u životu? Da li je vredan moj život? Ja mogu kažem da su, zahvaljujući recimo ovom momku ovdje koji je susret naš, ovaj ovdje, direktno je vođen našom svesnošću o životu. Mi nismo uopšte imali pojma da ćemo s ove sredstva. Jedan od meni je 10 najbližih ljudi u životu. Takvi susreti, takvi događaji dešavaju se kada mi preuzemo odgovornost za svoj život i kada to radimo sa ljubavlju, uživanjem. I onda se dešavaju čuda. Ali da bi se živjela čuda, potrebno je zaista zaroniti u sebe i prihvatiti 100% odgovornosti za svoj život. Program koji vam nudio, to će biti uskoro ta online radionica, a bit će ih dosta i ja se nadam ove godine i uživo u Beogradu, u Hrvatskoj, u Bosni, sigurno, hvala ti, a i u drugim zemljama, ja se nadam i Austriji i Švajcarskoj, ko zna gde još tamo dalje, danas i u Americi. Tako da eto, vidjet ćemo šta će biti, a u svakom slučaju to će u buduće praktikovati, a sljedeći online seminar je 26. i 7. jun, za neki desetak dana, manje od toga. Svima koji se budu prijavili, ostaje do kraja života
da kažemo, te energetske vežbe, taj rad. I ja tačno znam, ja prediku, ovih dana su mi se prijavili ljudi koji kažu, nema vrednost to što meni ostaje da mogu do kraja života to da praktikujem. Baš taj rad. Tako da, onaj ko to prepozna, to je za njega. I zaista, ako ostajete zov vašeg srca, prijavite se. Ako to nije za vas, nije. I to je to, ja sam samo želio da vas pozovem. To je to. Pozdrav iz ovog predivnog mesta, Petrovac na moru i tako dalje. Možete, molite, pokaži Vuka da je on malo mahne zajedno sa mnom. To je to, hvala ti mnogo. Dragi moji, veliki pozdrav svima od srca i tako da i za kraj. Žao mi je, oprosti, molim te, hvala ti i volim te. I naravno, brava! Brava! Ćao.